u lepom gradu, gde sedim u kafe baru i svežim se sa lepom limonadom. Dobra muzika, dobre ribe prolaze i ja kuliram. Konobar, jesi bio ženjen? Jebemo, Miša. Znači, nisi bio ženjen. Moram da te ženim, a i sebe moram da ženim. Jel ima neka dama za me? Da se ja oženim. Šta ovaj vozi? Groseri. Dobre. Ovo danas je vrućina. Znači, konobar nije bio ženjen. Pa šta ima 15 godina je. Malo se snimiš, ali dobar dječić. Šta ćeš, inače limonada je dobra. Vidim da proizvode limonadu i da je dobra. Posle kisele vode, ja obožavam i limonadu. Što se kaže sveta limonada? Ja, limonada prava, limonada prava. Ali po ovakvi temperaturi pri 37 celzusa i ova je dobra. A ja imam neki 115-118 kg. Ne da sam kao Chuck Norris, već sam kao Bud Spencer. Bar da okažu. Jedva ulazim u sva kola, jedva izlazim. Isto u toalet. Kad dođem u kafeću, koje sad malo pre, jedva sam ušao unutra. A još teže izašao. Nikmet. Evo šta je ovo. Ono toalet pun srca, onako romantika ljubav. Te srce od napred pa kontra pa... To je ljubavni toalet. Rekao, ja sam ušao u svet ljubavi, inače sam čovjek savo pitom i od ljubavi. Samo da li sam rođen iz ljubavi ili sam rođen iz slasti moje oce i majke, to ne znam. Prije mi rekao da sam rođen iz njihove slasti, iz njihovih garija. Inače bi bio pametniji, ne bi bio ovako šašav. Ali šta ćeš? Što se kaže, olako se pravi pametan, ali budiš šašav.